želim te. Nisi normalan. Ponekad sanjam tvoj čvršći stomak. Bože mi moj! Ti si budala i kreten. Dirkam ti gačice. Manijače. Tvoj S. Dokazi. Dokazi meni trebaju da se ucaraš drugima. Aj, jebe! Glupi bosanci, je li ovo razlog da mi cepaš tapete, a? Evo. Ko je taj tvoj se? To je samo glupo, anonimno pismo, budalo, ljubomorno. Ko ti dirka gačice? Ti i taj manijak ste potpuno isti. Imaćemo bebu.